Ne znam odakle mi ta ideja, ali sad nešto razmišljam. Imaju one pesme koje su jeftine, koje su skupe, imaju one koje su najskuplje. E sad, ako ima neka najskuplja za koju ćemo svi da se složimo, da ono kad svi poludimo najstrašnije i kad želimo da se izigramo dobro i ispevamo, onda naručimo tu najskuplju. A ova lepa dama preko puta mene je vlasnica pesme Vato Bre. Ja kažem s ponosom vlasnica iz razloga što da nije donešena, otpevana na takav način, da nije bilo sve ono u tebi što ti to zaista imaš, ta pesma ne bi bila to što jeste. Jo, Violeta, hvala ti pre svega na ovakoj divnoj najavi dvostrukoj, što pa vidi, jeste, ja to često kažem, vlasnica, zaista sam i zahvalna tom megahitu koji me i dan danas održava i usrećuje druge, što je najvažnije. Tako je. Ali to negde zna da bude i balast. Znaš, kad ti se desi tako neka velika pesma, a ti mlada, puna života, a još uvek negde u svom stilu neizgrađena, koliko posle toga je to bio stvarno teret? Pa to je pokazalo vreme. Posle Vato Bre definitivno se pokazalo 15 godina kasnije, evo smo ovde, pokazalo da ja još uvijek nisam pronašla tu pesmu koja je negde eksplodirala i negde opravdala Vato Bre. Neće nikad biti, naravno, ja mislim, možda takvog mega hita. Mislim, neki kažu zašto si tako, nisam pesimista, jednostavno ona ima neku posebnu energiju, neki moment je bio takav, može samo reko upola da bude, a ako bude još bolje, ja sam još srećnija. Pa naravno. Bilo je tu malo i koketiranja sa stilovima. Mislim, ja ću da prevedem ono čkana mačka. To je shodno negde mojoj generaciji nego drugačije da ima konotaciju. Ali bilo je zaista koketiranje sa raznoraznim stilovima. Pa bilo je, ali opet kažem, zato što mi ta pesma otežala put da se pronađem. Prosto, prvi album je bio definitivno onako, da kažem, pronađen put, pravi moj stabilan lična karta pesme, Bela haljina, Pipi mi ruke, relativno, Da mi zavidiš, Lepotice i Zver, ne znam, bilo je tu, da kažem, jako dobrih saradnika, između ostalog Marina Tucaković, Saša Milošević itd. Ali jednostavno Vato Bre eksplodiralo ekspresno, duet sa Bojanom Bjelićem. I posle tu negde, da kažem, mojom krivicom dosta se neke stvari desile, ali Bože moj, sad. Trebalo je da se sazri. Istina. Neko sazri pre, neko kasnije. Ti nisi imala vremena da sazriš, nego si letela i jurila, što je sasvim normalno za svojim snovima, takmičila se, željela da pokažeš sebe, da jednostavno pokažeš to što imaš. Ono što je evidentno, nikada nije bilo sumnje u tvoj kvalitet glasa. I to definitivno stoji. Ali negde treba doći do publike. A mladom čoveku, pa i u tim godinima, nije baš bilo to jednostavno tako. Pa nije, ali definitivno su druga vremena bila i drugi princip dostupnosti, javnosti. Tada se gledala televizija, trčalo se kući, se gleda taj i taj program, da se vidi taj i ta pesma, taj i ta pevačica, kupovali se albumi. Totalno druga dimenzija od ovoga sada. Međutim, ja sam imala tu sreću da doprem do publike preko noći, bukvalno preko noći. To znaju osobe koje su samo doživele popularnost preko noći. Ne samo popularnost, slavu. Da, da. To da uđeš ljudima u srce, u srž, u kuću, da si voljen u toj kući, da se slušaju tvoje pesme i da si prihvaćen kao ličnost. Ja sam to imala tu sreću, međutim nekim okolnostima se desilo da sam ja malo zapostavila svoju karijeru što se tiče nekih ozbiljnih stvari i da kažem, bila sam i okružena nekim možda i lošim ljudima, ne tako dobrim po mene, neću da kažem lošim, ajde, ali opet da, po mene se ispostavilo su loši, ali eto, da kažem, to su menadžeri, privatni neki izbori, okruženje, savjetodavci, ne jednoj mladoj devojci koji su tada samo mogli da uzmu, što se kaže, svoj deo, a meni šta ostane. Odeš neku strast, neki temperament i nikada ljudi nisu, a mislim da je to najveći uspjeh i shvati to kao najveći kompliment, nikada ljude nisi ostavljala ravnodušnim. I to i jeste poenta svih ljudi koji se pojavljaju. Ne moraju svi da nas vole, mislim, i ne mogu. Postoje oni koji nas ne vole, ali je bitno da gledaju. A ti si nekako bila miljenica i jednih i drugih. I onih hejtera, kako se danas popularno nazivaju, a i onih koji su te branili, koji su se toliko borili za tebe da prosto ne padneš u zaborav, da svaka pesma se negde čuje i tako dalje. Čitava armija ljudi.
Pa, ja to osjećam sve na sebi. To je jedna velika, jaka energija, što ovih suprotne strane i ove na tvojoj. Ali ja obe strane podržavam i uvek mi, i zaista, ja sam jedna od retkih, mogu zaista da kažem kolega, i sigurno sam imao još takvih mojih koleginica i kolega, gde mi uopšte nemam taj ego i sujet, uopšte mi ne smeta kada neko napiše loš komentar, iskejtuje. Meni je to okej, meni je to skroz u redu, jer svako ima pravo na svoje mišljenje i prosto... Mi smo tu da udovoljavamo drugima, kao što je bilo sa pesmom Kosmička. Ja sam očekivala hejt najveći i bio je u početku, gde se prosto promenila situacija. Oni su to posle i tekako zagrlili, prihvatili i evo vidim da pesma se i sada još uvek diže negde. Traži se, opet se sluša i kao što se vraćaju stari hitovi sa prvog albuma 2000-te, tako se zovu sad ove nove pesme, 2000-te hitovi, vraćaju se prosto... Kvalitet ne može nikada padne u zaborav, a sad ovim novim vremenima moramo da ostavljamo tragove na neke načine, a ja sam tu neko ko je zaista u toj staroj gardi gde samo sa muzikom i pesmom to volela da ostavljamo, sada je to malo drugačije. Teško mi je, prosto mi je zaparalo uši to stara garda, mislim kad vidite ovakvu mačku, onda to nešto kao epitet stara, ne ide mi baš. Ja to koristim, taj izraz stara garda, zato što su se pojavili ovi neki novi klinci koji zaista super rade svoj posao i diktiraju muzikom i nekim novim trendovima. Kažem, mi smo stara garda, ljudi, saradnika, gde mi nismo došli juče, preključe, nismo nešto izmislili. Mi smo tu i tekako jako školovani i što se tiče i načina na koji prezentujemo ovo i gde se pozdravljamo i gde se tu negde osjeća ta neka poštovanje pre svega, priznanje i sve ostalo. Nekako si uvek publiku polarizovala. I danas danje. Evo, malo pre smo komentarisali, ja kažem, jo, kako mi je zgodna. Ali ja sam volela kad je ona bila malo... Kolega moj kaže, ne, ovako je bolje. Tako da, i dalje nikoga ne ostavljaš ravnodušnjim. Da li se ti sada osjećaš dobro u svojoj koži? Odlično, Violeta. Nikad bolje se ne osjećam u svojoj koži. Veruj mi da sam definitivno dosegla onu moju kilažu koju ja sam imala s početka karijere, Bato Vrem. Jeste da sam tada imala 21, sada 35, ali mislim da je taj osjećaj godina, definitivno taj power. Živiš punim životom. Jeste, ta neka najbolje, kažu da su te najjače, najzahvalnije godine, pa vidjet ćemo. Svake godine su najlepše. Pa, i danas si najlepša, znaš zašto? Sutra ćeš biti za dan starija, a ovaj dan će proći. Uživaj milo u životu, kao što ćemo mi da uživamo u tvojim pesmama. Hvala puno, hvala.